Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo domaću kobasicu. Idemo! Ovdje imam dve sveže svinjske butkice od 3 kg i 300. Dobro sam ih oprala i stavit ću ih u jednu veću šerpu i prelit ću sa hladnom vodom. I ovako prelivene butkice ostavit ću da odstoje sat vremena. I evo, posle sat vremena stajanja, idem sada da prospem ovu vodu i nalit ću ponovo sa hladnom vodom. Evo, nalila sam drugu čistu hladnu vodu. Sada dodajem začine, dodat ću jednu veću glavicu crnog luka, očišćenu. Dodat ću 4 lovorova lista i dodat ću par zrna crnog bibera. I to sad sve nosimo na šporet da se kuva između 3 i 4 sata, a vi ćete vidjeti kada počne meso da se odvaja od kosti i da se fino raspada. I kada je voda proključala, ovo je moment kada dodajem 2 supene kašike soli. I sad nastavljam da kuvam dok meso ne počne da se odvaja od kosti. I evo, nakon 3,5 sata kuvanja, butkice su se skuvale. Pogledajte kako se meso odvaja od kostiju. I sada ćemo izvaditi i sačekati da se meso prohladi. Evo, butkice sam izvadila da se prohlade, a ovaj bujon nemojte bacati zato što će nam trebati za kasnije. Evo, meso se prohladilo i sad ćemo odvojiti komade mesa. Ovako rastavite u jednu činiju i tako ćemo cele butkice srediti. Evo, sad odvajamo meso, još ovo što je ostalo. Kožu ostavite i skuvajte pasulj ili možete za kiseo kupus. Sad ćemo meso odvojiti. Sada kada smo ovako ovo meso odvojili i sitnili na željene vama komade, sada ćemo preći dalje sa receptom. Kada sam usitnila meso, zatim ću beli luk, očišćen, 10 čenova belog luka, usitniti u presi i tako sve ubaciti u meso. Kad sam dodala beli luk, sada ću dodati ovoga bujona. Dodat ću 2 male kutlačice. I sada ću ovo sve lepo promešati. Dodat ću još jednu kutlaču bujona. Ovako promešati. On služi da bi se lepo steglo meso. Kada budemo dalje, vidjet ćete u daljem receptu šta ćemo uraditi. A sada ću vam pokazati kako da iskoristite ovaj bujon. Naravno, nemojte ga bacati, nego uzmite ove modlice za led, sipate bujon i stavite u zamrzivač da se zamrzne. Kada se zamrzne, izvadite kockice bujona, stavite u kesicu za zamrzivač, odložite sa strane i kada kuvate pasulj, kada kuvate kupus, koristite za pripremu raznih kuvanih jela. Sada ću uzeti jednu praznu čistu flašu i iseći je. Ona će mi poslužiti kao modla. Ovo je plastična flaša od vode. Na flašu ću staviti ovaj širi levak i punit ćemo flašu sa mesom. Kada dođemo ovako do jedne
visine, malo pritisnemo i poravnjamo sa kašikom i nastavimo dalje da punimo. Nasipala meso, nemojte puniti flašu do vrha, bitno je da ovako dobro pritisnete, da se lepo sabije, da masa bude kompaktna. I sada na kraju dodajem bujon. Dodat ću ovako jednu, još malo 2 kutlačice. Malo protresite flašu. Opet malo pritisnite i sada ću je prekriti sa folijom. I na kraju prekriću ovako sa folijom, preseći i nosimo u frižider preko noći da odstoji, da se lepo stegne i ohladi. I evo kada je kobasica ostojala preko noći u frižideru, sada ćemo skinuti foliju i odvojit ćemo je od kalupa. Uzet ću makaze i iseći ću flašu. I evo kad sam isekla kalup, sad ću izvući kobasicu nadalje. I sada ćemo iseći našu kobasicu da vidimo kako ona izgleda. Kobasicu možete poslužiti uz sirni namaz, vašu omiljenu salatu i uživajte. Ako vam se dopada recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu fantastičnu domaću kobasicu. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo domaće pileće kobasice. Idemo! Prvo što ću raditi, 1 kg pilećeg filea. Iseći ću na krupnije komade. Evo ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Ovako isečen pileći file izlupat ću sa težim nožem ili sa sataricom. Nemojte ga samleti, nego baš ovako da ga usitnimo, da nam ostanu malo krupniji komadi. Evo, meso treba da izgleda ovako. I ovako pripremljeno meso preručit ću u jednu činiju. Sljedeće što radim, odvojit ću kožu i kost sa 8 karabataka. Idete uz kost, zasecate sa nožem i odvojit ćemo kosku, a kost i kožu sačuvajte pa ćemo posle skuvati bujon. Evo ovako treba da izgleda. I tako ću odraditi sve karabatake. I ovako sređene karabatake sečemo isto na krupnije komade. Evo ovako ove veličine i tako ćemo iseći svo meso. I ovako isečene karabatake isto ćemo uraditi kao i belo meso, uzeti teži nož i izlupati. Usitniti što više može. Usitnjeno meso treba da izgleda ovako i sastavit ću ga sa belim mesom. Kožu i kosti stavila sam u jednu šerpu, nalijet ću litar vode. Od momenta kada provri kuvat ću 30 minuta. Pileći bujon se skuvao i sada ćemo začiniti meso. Dodat ću na vrh kašičice bibera, dodat ću punu supenu kašiku soli i usitnit ću 2 čena belog luka u presi.
Dodajem 160 ml pilećeg buljona i sve zajedno ovo mešam da se lepo sjedne. Kada smo sve sastojke promešali, sada ću činiju prekriti sa folijom i nosim u frižider da odstoji preko noći. I evo, meso je odstojalo preko noći i pre nego što krenemo da pravimo kobasicu, odložit ćemo sa strane. Uzet ću jednu kesu za pečenje i nju ću iseći sa strane da je raširim. I sad ću i s ove druge strane isto raseći. I dobili smo veći celofan. Sad ću skinuti celofan i pokazati vam kako izgleda meso što je odstojalo preko noći. Pogledajte kako se steglo fino i masa je kompaktna da možemo lakše da radimo. I sada prelazimo dalje na posao. Sad ću crvenu slatku mlevenu papriku posuti po celofanu. Ona će dati lepu boju kobasici. Od ove smese koje sam napravila podelit ću na pola jer ću napraviti dve kobasice. Uzimam meso i stavljam na celofan da oblikujemo, da napravimo kobasicu. Sada ćemo urolati i napraviti kobasicu. Kada smo napravili ovako rolat, krajeve ćemo uvrnuti da se kobasica dobro stegne. I ovaj deo uvrćemo kao bombon. Koristit ću kanap od jute, a neka vam neko pridrži ovako da vam pomogne, da možete da zavežete krajeve. Dobro zavežite i pričvrstite. I ovako odsečete. Kada sam vezala ovaj kraj, tako isto dobro uvrnete i ovaj drugi kraj, da se meso sabije i neka vam neko pomogne i zavežete čvrsto isto na isti način. Sljedeće što radim, uzet ću ovako jedan duži kanap i zavezat ću ovde na kraj da obezbedimo kobasicu da bude kompaktna i sad ćemo krenuti vezivanje. Kad smo zavezali za ovaj kraj kanap, idete sad ovako, dođete do jednog dela, uzmete kanap, prebacite ispod, a s ovim prstom držite kanap da vam ne ode, provučete, izvučete kanap i zategnete. Onda opet idemo, isti metod, držite, provučete ispod, provučete ovamo ovaj gornji deo, zategnete i zavežete za drugi kraj, čvrsto omotate da se lepo kobasica drži. Kad smo ovako zavezali kobasicu, iseći ću ove krajeve celofana, ovaj kanap, evo vidite kako ona izgleda, i na takav isti princip ćemo uraditi i drugu kobasicu. I evo, salame su spremne. Pokazat ću vam dva načina kako možete da ih spremite. Ovu jednu ću peći i stavit ću u vatrostalnu činiju, a ovu drugu ću kuvati i stavit ću je u dublju šerpu. Sada u šerpu sipam hladnu vodu. Ovako nalite da prekrije voda kobasicu i nosimo na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite na srednju temperaturu i kuvajte sat vremena.
A ovu kobasicu koju ću peći nosim u prethodno zagrejanu revnu na 180 stepeni i pečen je sat vremena. I evo, naše kobasice su gotove, jedna je pečena, druga je kuvana i sada ću ovu kuvanu izvaditi u drugu činiju da se lepo ohladi. I sada ću ovako ostaviti kobasice da se potpuno ohlade. I evo, naša pileća kobasica se prohladila i sada ću je izvaditi iz folije. Preseći ću kanap i istići. Prvo ćemo iseći pečenu kobasicu. Da vidimo kako je ispala. I sad ću iseći jednu krišku da vidite kako je kompaktna i čvrsta. Vidite kako je fantastična, a ukus ćemo probati kasnije. I sada ćemo iseći kuvanu kobasicu. Pogledajte isto kako je čvrsta, kompaktna. I evo, sad ćemo iseći još jedno parče. Fantastične su. Sad ćemo poslužiti naše fantastične pileće kobasice. Poslužit ćemo uz sirni namaz. Miris je fantastičan, a o ukusu neću da vam govorim, to morate da napravite i da probate. Poslužite ovako kao sendvič uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove pileće domaće kobasice. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo domaću salamu. Idemo! Prvo što ću raditi, iseckat ću na male kockice 150 grama dimljene pečenice. I ovako iseckanu pečenicu prebacit ću u činiju. Zatim ću iseckati i 200 grama šunke, također na sitne kockice. I iseckanu šunku prebacit ću u činiju. Očistit ću 5 tvrdo kuvanih jaja. Jaja ću iseckati također sitno. I iseckana jaja prebacujem u činiju. Sada ću iseckati jednu manju vezu sveže mirođije. I ovako usitnjenu mirođiju dodajem u činiju. Zatim ću u presi usitniti 1 čen belog luka. Pa ću sve ove sastojke lepo promešati. U jednu veću činjicu sipat ću 35 grama goveđeg želatina. Prelit ću ga sa 150 ml vrele vode. Promešat ću želatin i ostaviti da odstoji 10 minuta.
Ovdje imam 250 ml kefira i sada ću želatin sipati u kefir. Dodat ću kašičicu senfa i pola kašičice soli. I sve ću ovo promešati i sjediniti. Sada mi treba jedna čista flaša, isekla sam vrh i sipat ću sve ove sastojke u flašu. Napunila sam flašu, sad ću malo ovako da lupnem da se slegne sva ova smesa i sipat ću polako kefir sa želatinom. Pa ću ovako malo sa kašikom da želatin i kefir prodru svuda. Sipat ću preostali kefir sa želatinom i isto ovako sa kašikom uraditi da svuda lepo prodre. Na kraju ću ovu flašu prekriti sa providnom folijom i ostaviti u frižideru da odstoji najmanje 4 sata, a najbolje celu noć. I evo, salama je odstojala preko noći i sada ću skinuti foliju i izvaditi salamu iz flaše. Zaseći ću sa nožem flašu ili sa makazama, kako vam je lakše, i krenut ću ovako polako da odmotavam. I sad ćemo vidjeti kako je ispala naša salama. Isečem jedno parče. Evo, pogledajte, odlično. Evo, sad ću iseći i drugo. Možete poslužiti u sendvič, uz omiljenu salatu. Iseckate i uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!